I nastavljamo sa vežbanjem zadataka koji se tiču elemenata 16. grupe periodnih sistema. Dakle, zadatak glasi koliko se molova neutralne soli dobija u reakciji 5,6 grama kalcijum oksida i 4,9 grama sumporne kiseline. Reakcija glasi kalcijum oksid plus sumporno dobija se kalcijum sulfat plus voda i reakcije izjednačene. Dakle, ono što imamo jeste 5,6 grama kalcijum oksida i 4,9 grama sumporne. Nama je molarna masa kalcijum oksida 56 grama po molu, a 98 grama po molu nam je molarna masa sumporne kiseline. Ono što sam ja uradila jeste da sam 5,6 grama kalcijum oksida prebacila u molove i to je N jednako 5,6 podeljeno sa 56,01 mol. A onda sam 4,9 grama sumporne takođe pretvorila u molove, što je ukupno 0,05 molova. Dakle, ispod sam napisala odnos molova u reakciji. Po reakciji 1 mol kalcijum oksida reaguje sa 1 molom sumporne. Dakle, oni reaguju u odnosu 1 prema 1. Ako imamo 0,1 mol kalcijum oksida, koliko će nam trebati molova sumporne? I dobili smo da će nam trebati 0,1 mol sumporne kiseline. A ono što mi imamo u zadatku jeste 0,05 molova. Dakle, vidite da nam treba više nego što imamo, što znači da nam je sumporna kiselina limitirajući reaktant. Napisala sam i drugu proporciju, dakle 1 mol CaO prema 1 mol H2SO4X prema 0,05 i dobili smo da 0,05 molova kalcijum oksida nam treba, a mi imamo 0,1 mol, dakle imamo u višku kalcijum oksid, što znači da nam je substanca u višku kalcijum oksid. I rekli smo da reakciju postavljamo u odnosu na limitirajući reaktant. Dakle, imamo 1 mol sumporne kiseline prema 1 mol kalcijum sulfata, jednako je 0,05 prema x. X nam je jednako 0,05 molova kalcijum sulfata, odnosno soli, se dobija u ovoj reakciji. Idemo na drugi zadatak koji glasi koliko je grama NaOH potrebno za potpunu neutralizaciju rastvora sumporne kiseline čiji pH je jednako 1.